dobro da su novi video. Kaže supruga, ajde, ajde, požuri da snimimo i hoće da večera. Znači, izgladimo se. Neću da večera, moću kafu da popijem. A kafu da popijemo, a, da popijem kafu. E ovako, ja sam sad došla ljudi s posla, bila sam u Volvortu, čekaj, kada ja svoju sumku pokaže. Zapalilo mi je još ovih, znači ovo je super stvar za slaganje, ovaj, za ladice i za, kako se zove, za police. Evo, kupila sam još dvije. Metar i pol puta 50 cm. I večera ćeš mi ti ili sutra pomoćilo da isjećamo. A šta je to? Ne mogu dofati. Pa ne znam, gdje pipniš sad, šta je to? Plexiglas. Nije nešto kao guma, kao folija. Plastika, kao folija. Ali čvrsto. Da. Ovo sve ću da isjećam i da stavim ispod suđa. Znači, ako suđe malo, da mi ne ošteti, znači da isjeću. E, i kupla sam nam zdjelu za voće. Je lijepa? Mislim da je samo 5 eura ili 4 eura, ne znam, 4 eura. Baš je simpatično da nam traje, mislim možda će se ovo pokidati, ali da nam traje, ne znam, godinu, dvije, tri, da je bacimo, super. Eto, da više ne držimo voće u ovoj zbjelu. Sad imamo pravo zbjelu. E, ove jabuke se moraju po hitno pojesti, one su već su, evo vidite kako lijepo su na ovaj zeleni stolnik. Samo moramo jedu da mi mreša. Jao, voće nam je katastrofa, sramota snimat. Pa, jabuke su malo voće. Mi kupimo ljudi voće samo za dekoraciju i onda kad istru ne bacimo, mi ga ne jedemo. Sad smo jednu bananku, evo. Pola banane sam ja pojel. I ja pola. Pola ti, pola ja, eto. Super, lijepo mi je ovo. Katastrofa, ne pokazuj, molim te, više. Dobro. E, idemo sad. Suprug je išao u Kaufland, bio je vrijedan, išao je da vam kupi nešto. Kupio je naravno sebi prvo mlijeko. Mlijekce, šta je ovo, gel za tuširanje, za sebe, što nisi još kupio, ovo je na akciji nešto bilo, jel? Euro 55, ovo si još, Energy, i on je na akciji, ja mislim, ovoj sedmice, ovu sedmicu je, ja mislim, 0,85, da, 0,85, jaja, i Philadelphia je isto na akciji u Kauflandu, da. Ali možda dok ja objavim ovaj video, možda će već i proći akcija. Jogurt. Ovo je isto kao i ovo mlijeko, je li tako? Od istog proizvođača. Ti voliš jogurt, ja ne volim jogurt. Ja volim ove voćne. Voćni od višnje, breskve, štacitela i isto još jedan ovaj. Kirše višnje, trešnje. To je to. Znači, to je bilo isto, ja mislim, na akciji. To su gledali u katalogu. Toffee Fee, oni su negdje oko 1 euro, je li tako? 1 euro prilike. Sir, koliko je sir bio? I on je bio na akciji. Sir je, ja mislim, bio na akciji, 1,60. 1,65, mislim, da. Ima račun, ima račun. Čili paprika, joj, on je odličan. Ma, taj obožavam. Čili paprika je odličan. Taj obožavam, ljudi, taj sir vam je. A ovaj, sa čim je taj? E, to ne znam, to samo za da probam. Sa... To sam uzeo da probam, nemam pojma što je to. Isto nešto, mit paprika i još nešto. Kumen grzni zvuk. E, ovo, kome je ovo? Ovo tebe, bueno. To je oslada. Oslada. E, pa dobro je ovo, bolje nego veliku čokoladku. Ti jednu malu pojediš uz kaficu i super. Možda je to super. Choco Bons. Kinder. To je isto lijepo. E, što je ovo, milk šnite. I Kinder Pingvin. Kinder Pingvin je isto bio na akciji, ja mislim. 1,99, 8 komada. Da, on jeste, ali ovo drugo nije bilo. 2 eura, 8 komada. Pa trebao sam da samo Kinder Pingvin. A ovdje ima 10 komada, jel? Milk šnita. Sad će ovdje, kom je sa dijetom ovako onako, jao. Što vam je sa dijetom? Nismo ni počeli još na dijetu. Najjači su mi ovi isto brinuti u džubriku. Evo za dijetu. Evo, to je to. E... Ali znaš ti šta ima novo? Ovo ističe rok 25.11. Pa isteko rok. Čega? Ovoga. Zezaš? 25.11. Jel me zezaš? Ne zezam. Ako je to rok do... Samo moment. 25. Jel ova godina? 23. Jeste. 25.11.
Da. Jel piše upotrebljivo do ili pak? Da, da, to je rok, to je rok. Ništa, sutra ću ja ljudi. Evo vidite šta se dešava u Njemačkoj. Ovo stvarno nisam vidio. Eto ja sad. Ja ne obraćam pažnju na ovo zato što smatram da se ovdje o tome... Jaja 15.12. Samo trenutak da kažem. Zato što mislim da se o tome vodi računa u Njemačkoj, ali evo vidite šta je ovo sad. Evo. Sreća pa sam sačuvao račun. Da, evo račun je tu. I sutra ću da odem. I mislim da to nije jeftino. I sutra ću baš da... Reklamiraš. Da. I ovo je za veliku kaznu. 25. novembar, a danas je 30. 5 dana prošlo, znači. Nije to ništa strašno, ali ovo ne bi smjelo apsolutno da bude na... u prodaji. To košta... Kako se to zove? Ma ovo ti je kao... Ali stvarno katastrofa. Katastrofa. Schweinschinken, jel? Ma da, to je to. 3 eura i 38. 3,38, ali ne veze, sutra ću da odnesem i da... Meso za gulaš. Haos. Eto. Nije ni ovdje sve savršeno. Meso za gulaš je 7 eura. To je tu ispred tebe, jel? Deset. Kilogramima. Jeste. Jel to ok rok? Jeste, super. 3. decembar. Da, dobro. To ćemo spremati, znači ovaj gulaš, to ćemo upotrijebiti do tad. I ima neki sok na kojem ti držiš ruku. Džus, jel? Naranđa. Oranž saft. Oranđa. To volim sa espresso da pijem. Espresso i oranđa. Da. Jel kao u kafiću. E, i hit ove najvažnija, večeri. Najvažnija stvar, hit večeri. Hit večeri. Kako sam okrenula? Ljudi, ovo sam uhvatio posljednji komad. Posljednji? Znači, da. Košta 13 eura. Danas je prvi dan akcije i prvi dan kad je ovo dostupno u prodaju. Ja kad sam došao nije bio više ni jedan. Znači, samo je taj bio. Samo moramo sad ovo pročitati upustvo kako se ovo... Ovo je za kuvanje jaja. Koliko može? 2, 4, 6 komada. Praktična, praktična stvar, ne morate da vodu, da ovo, da ono. E sad... Ajde, pokazat ćemo video kako se... Probat ćemo pa ćemo da vidimo, ima li to nekog efekta. Ajde, snimit ćemo recenzije kako ide. 3 godine garancije na uređaj. 5 jare piše. Da, tu piše 5, ali ova na kasi mi je rekla da je 3 godine garancije. E, super, sačuvat ćemo račun. Tako da... Bilo nam je to interesantno kad smo vidjeli u katalogu i uzeli smo to da probamo. Da. Koliko košta? 12,99. 12,99. Da. Inače, Elek, sniženo je, ne znam... Koh, egg. Da. Kuhen, tako nešto. Da. Egg, koher. E, meso, znači to smo pokazali i dole ima jedan paket... Jedan paket zdrave. Paket zdravog napitka. Coca-Cola. Zdravi napitak. E, da. Ja mislim da je to to, jel? To je sve bilo. To je to. Trebao sam jednu vodu već kad si. 69. To je 69 eura. Sve je to koštalo 69 eura. E, 69 eura. Pa dobro, ima svega. Boga mi. Mogu ti reći da ima. Da izvinete, poguzija najviše, a za jelo slabo. Rekla je jedna baba ovaj prije modriči, guzni džiđa. Jeste. Guzni džiđa najviše. Za jelo, tu ćemo gulaš da pravimo. Poželio sam gulaš. Ovaj, ona prije dođe, ta bakica isto što je govorila, guzni džiđe, dođe unuku da kupi cigare. I kad dođe ovaj, na kasu kod mene kaže, stigla baba trovačica, daj mi jedan Marlboro. Kaže, zamisli kad ja kupujem unuku cigarete, a znam da to nije zdravo, kaže, ja sam baba trovačica, kaže, nema šta drugo. Ali ja znam da on to voli, ja njemu kupim. Eto, to je to. Da. A moja mama kaže prej, mogu ti sve kupiti, ali cigare ti nikad ne mogu kupiti. To nemoj nikad očekio da će ti kupiti cigare. Ti sad ćemo ljudi jednu kafu da popijemo, da se malo iskuliram, potrošio sam puno para i to je to. Potrošio sam puno para, koliko? 70 eura? Da. Evo ja sam 12. Boga mi, kad nemaš, sve je puno. Evo ja sam 12. Ništa, sad će plata, evo sad će prvi, znači samo što nije. Eto ljudi, to je to, ništa. To je to, idemo da pravimo kaficu. Ćao. Ćao. Pročitaj uputstvo prvo, nemoj
otvarat naku bez veze. Moraš čitati pustvo. Šta ako si imaš neko? Neko vide ljudi. Šta da vidimo, da vidimo. Šta se desi kad se praviš pametan, ne znaš. Ajde vidimo, pročitaj upustvo. Kako ide? Evo ti. Inteligencija. Ovo je mjera za vodu. I koliko ide vode? Tu se sipa voda. Ovo se stavi ovdje, jaja se tu poredaju, ovo se zatvori i to ti je to. A daj pročitaj uputstvo. Pa evo ti uputstvo. Hajde. Znači sad ćeš da vidiš šta kaže uputstvo. Evo. Hajde vidimo šta kaže uputstvo. To je vjerojatno negdje slikovno prikazano kako se radi. Nije. Viš ovo je šta sve ima. Ova vitiza je dobra stvar. Samo, da, samo što ona troši mnogo ulja, vjerojatno, vidiš. Mikser. Ja bi uzela tu mikser i ovo za vodu. Da. Ovaj za kuhanje vode i uzela bi mikser. Ova nam ne treba za tost jer radimo tost na ovom, imamo ovo. Ja bi uzela i ovo, ovo meni isto sviđa se. Ovaj roštilj za sto. E, a on to govori iz razloga zato što smo sad kuvali kafu i meni dalje blinka ova crvena lampica, da nije mašina očišćena, ja je čistila. E. I kaže da ja nisam čitala uputstvo, da nisam radila po uputstvu, a ja sve radila po uputstvu. I ona i dalje blinka, a ja očistila. I dalje blinka. A mašina očišćena. Šta sad? Hm? Šta treba? Aha, to je upaljeno. 30 minuta, dobro. Pa nisam svobod, šta si ga upalio? Koliko? Za jedno jaje 120 ml. Da. Za dvoje jaja... Znači ima koliko jaja, toliko vode. Koliko jaja, toliko vode, a? E, idem da... Da jaja. Da jaja donesem. Mi ćemo da četvoro stavimo. Dobro. Koliko vode? Četvro jaja. To je otprilike ovo. Dobro. Kako je dalje? Ovo se stavi. Ovo se stavi jaja. Čemo četiri? Pa ne znam, pa hoćeš, aj skuvaj više, ako hoćeš pa i za sutra možeš ostaviti. Evo ovako. Ma da. Testirat ćemo sve.
Ajde sve. Čekaj, ako ćemo više stavljati... Onda više vode, jel? Možda više vode. Hajde. Tri, šest... Dva, četiri, šest. Ajde, dobro je šest. Sedam jaja. Za sedam jaja, 150. Pa i ne može više vode stati. Ajde, nema veze, to ćemo... Šta ima veze? Ajde, neće... Koliko minuta se kuha? Koliko minuta se kuha? Čekaj, sam jedan kako sud zatvara. A, ovo, nema nikakav klik, ovo tako stoji, to je to. Viš fore? Ne znam. Da, to se tako... To nema ništa, to samo stoji tako preko. Hop. To je to. Dobro. E sad na koliko? Evo vidiš ovdje sad ovo, po tvrdoći. Da. Viš kako ovo je nacrtano jaje. Čekaj, moram ja to malo zoomirati. Nacrtano jaje vidiš. Moram slon truku. E tako, ovo dobro. Ovo ti je najmekanije. Najmekanije. Ovo ti je srednje. Mi ćemo na srednje. A ovo ti je skroz, a mi ćemo na srednje. Znači ajde, na srednje. Srednje. Čekaj, prvo te ovo uključujem. To i sad idemo na srednje. Na srednje kuhano. I piše da se ne dira ništa, da će uređaj sam da se isključi kad završi. Tako piše. To je to, da. I da se jaja kuhano. Da. Ajde, pa ću potestirati. Znači jednostavno je... Dobro. Skroz meko kuhano, srednje i ovo je tvrdo skroz. Dobro. Probat ćemo srednje. Evo. Ajde srednje. Možeš malo preko ako hoćeš da... Eto. Pa evo, ajde. Evo već. Malo preko. Sad će prvo da se grije voda i da se... Da, ne treba se ništa dirati dok se to ne... Kad krene gore para, morat ćemo napol ključiti. Kad krene. Pa evo, ajde. Na dvojko, trojko, ajde. To je to. Ajde, spet. Poštovani gledalci, skuvali smo jaje. Da. Koliko se otprilike kuvalo? Mi ne znamo. Ne znam. Možda 10. Oljuštio sam ga i sad ćemo da vidimo rezultat. Ajde. Svečani trenutak. Super! Evo. Ekstra. Baš je dobro. Pogledaj. Odlično, ništa, tako ćemo od sad, znači. Nismo čak morali ni više ovamo, znači tačno na sredini bilo bi. Na sredinu smo, da. Ja volim kad je još malo. Još malo, da. Sljedeći put daćemo na sredinu. Ovo je puno suvo. Za moj ukus. Da. Za moj ukus, previše suvo, znači malo bi moglo biti još... Vinjavije, što bi rekla. Sljedeći puta ćemo onda na skroz na sredinu. Eto, odlično. A stavlja konzumacija? A stavi vegete malcice, markice. Malcice, vegetu i majonezu, jel ti voliš da ideš sa jajima? Eto. Viš da je dobro što ima kaška? Konzumacija? Kako je? Dobro. Odlično. Eto. Super, znači aparati za 13 eura, odlično. Top. A šta se desi s ovom vodom? Ispari? Ili ne? Nemoj stavati, to je vruće još. Ne, nije vruće. Mlako. I vidite, ovako stavite na stoj. Možete tako u toj zelcu. Da, ovo možete da skinete ovako s ovim. Ovako stavite na stoj. Ostalo je malo vode, voda se prospi kad se to ohladi i to je to. Odlično. Ali, baš dobro. Skuvano ekstra, probaj. Evo ti vegeta, evo ti ovo. Eto, poštovani gledalci, hvala vam na gledanju. Odlično. Odlično, super.